Srećna deca, zadovoljni roditelji i sve to zaokruženo sunčanim letnjim jutrom. Tako u nekoliko reči izgleda početak dana na gradskom bazenu i prvi dan prepodnevne smene škole plivanja vaterpoloplivačkog kluba Kraljevo. To je pravi način da se iskoristi slobodno vreme i od kvalifikovanih ljudi nauči plivanje. Zašto si u školici plivanja? Zato što da naučim da plivam. A jesi znala do sad? Da. Aj, sa gumom ili bez? Bez. Ovo da utvrdiš gradivo? Da. Nađa, prvi dan u školici plivanja? Ne. Nije? Ne. Nego? Prošle godine sam počela plivam. Pa ti onda si dobar plivač? Ne, još uvek. Zato si upisala i ove godine? Da. A šta si naučila prošle godine? Pa skokove i sa daskom. A šta misliš ove godine, da ćeš sve to da savladaš? Ne. Ne? Ne. A to je neka priprema za more? Da. Kako se zoveš? Mija. A Mija, a šta ćeš ti ovde u školici? Da radim. Da radiš? Šta? Da plivaš? Da plivam. Ali ti voliš da plivaš? Da. A jesi učila do sad? Jesam. Kada? Prošle godine. I šta si to naučila? Pa samo da se brčkam. A sada šta očekuješ? Da plivam. Prve plivačke korake posmatra i većina roditelja dece, bake i deke. Pa evo, ja kao deda sam doveo malu unuku, ona je došla kao deda tu iz Beograda. Ne, plivač je i lepo ovako gest da se na ovom lepom, prelepom bazenu naučiti prvi pokušaj u plivanju. Nema posebnog pravila kada početi decu da uče da plivaju, kaže trener u ovoj školi plivanja. U principu ima dece od 3,5 godine koje prihvataju. Imamo i starije koje teže da ubacimo u bazen u vodu, ali normalno sa nekim iskustvom i našim dugogodišnjim radom uspemo da svu tu decu opustimo i da ih naučimo da plivaju. Da li roditelj da insistira da dete uđe u vodu ili ne, da ne napravi suprotno? Pa ne, mi pokušavamo stvarno na sve načine da se dovijemo, kažem sam, niti nekim našim iskustvom, da decu oslobodimo, uđimo i mi sa njima, sedimo s njima pored, držimo ih u krilima, tako, ali u principu sva deca neko pre neko kasnije uđe i oslobodi se i lepo to posle se završi. Posle završene škole plivanja, po rečima trenera, oko 80% polaznika i nauči samostalno da pliva. Svi polažu i savladaju da preplivaju širinu bazena. Inače, ove godine je mnogo manji broj polaznika ove škole. Sada je ova godina ponajteža zato što se u međuvremenu prijavile i jedno udruženje građana i imamo privatne škole, odnosno bazene Okulina Kraljeva i oni organizuju školu plivanja. To je umanjilo tako broj dece i izazvalo izvesne finansijske probleme? Pa jeste, broj dece je drastično smanjen, a i time se smanjile financije jer mi smo uglavnom crpeli financije iz škole plivanja. Ako se ovako nastavi, možda će doći u pitanje i opstanak škole plivanja posle 24 godine postojanja, ali i umanjen prihod od škole koji je usmeravan za funkcionisanje vaterpolo kluba uticaće na njegov rad, kaže naš sagovornik. Inače, škola plivanja se organizuje u prepodnevnim i popodnevnim satima. Trening traje 1 sat. Škola će funkcionisati do kraja avgusta.